To sve uz podizanje svesti o očuvanju životne sredine. I ovoga puta na red je došlo sređivanje igrališta u jednom prokupačkom naselju. Najnoviji Orukov posao u okviru akcije To je moje mesto, tu je moje mesto je sređivanje dečijeg igrališta u jednom prokupačkom naselju. Ja živim ovde u ovom kraju i meni se baš sviđa kako su ovi moji drugari ofarbani i ja dočekam da dođem da se igram ponovo. Jako nam je nedostajalo ovako mesto, nismo imali pre gde da se igramo, sada puno vremena provodimo ovde, lepo i zbog male i zbog starije dece. Od 2006. godine, kada je najmlađim prokupčanima postavljeno pitanje šta im treba da budu srećni, a oni odgovorili čisti grad i sportski tereni, zahvaljujući lokalnom planu akcije za decu, danas je ta slika promenjena, jer tim dece i mladih Oruk uporno radi na tome da Prokuplje postane grad po meri dece. Dosta energije unosimo ovo, tako da je sve perfektno. Akcije dobro odmiče, imamo nekoliko urađenih igrališta, cilj se polako ostvaruje, sve nam je bliži i bliži. Naravno, uvek može bolje, tako da težimo ka novoj izgradnji. Kancelarija za mlade opštine Prokuplje svojim akcijama privukla je brojne kolektive i pojedince. Za građevinsko preduzeće Stamprom društveno odgovorno poslovanje značilo je i pokloniti deci prostor za igru. Ako ćemo na ovaj način i saradnjom sa mladima doprineti malo po malo da situacija i sve ukupno da u opštini bude bolje za decu i mlade, mislim da će to biti pun pogodak da nešto zajedno napravimo. U sređivanje grada Oruk nastavlja i sa akcijom Zdravo misli, voli, živi zdravo, kojom će i ovog leta promovisati zdrav način života.